kad budeš prestala da radiš gluposti koje radiš. Ne jedi govne, ideš na moju izolaciju. Pa ja ti kažem. Prestaću. Znači, ja ti kažem da nisam budala. Smešno mi je njegova faca kad stane i ovako radi. Ne zanima me, ne zanima me. Ti tako izazivaš i pitanja i reakcije i sve ostalo. Znači, nema toga. Ako si tako rešila, nema toga. Rešila sam. Znači, pusti to. Praviš zajebanciju. Rešila sam da to više ne radim. Rešit ću treba da se prezivam, šalim se. Nije zajebancija. Nije zajebancija. A nije, ispadaš ti budala. Neću više da pogledam u njega. Malo pre tamo, razumeš, uzme, ti pričaš, on se smeje tebi iza leđa, razumeš, sad kad si pričala. Sa Bokijem. Pusti to, pa ja gledam šta se dešava, pa to što ja ćutao, što sam ćutao, što ja pravim, psi. A što mi se smeje? Pa zato što misli da si budala, eto, zato ti se smeje. I zato što se igra s tobom kako on hoće, razumeš? Pa neću više. Pa dobro, pa to. Nikako. Pa. To si ti tako rekla, pa nisi to uradila. Napravio te na budalu, znaš kako. A to, znaš kada će ti biti jasno, kad dođeš opet kući, pa kad budeš gledala klipove. Pa neću kući ni da. Pa. Ostaću do kraja. Ne možeš, znači igra se sa tobom. Evo i Zorica je rekla, kad, znaš kakav igrač postao? Znači zavrti priču kako mu odgovara. Igra se kao budala. Ja nemam kuće. A onda mene nema, ne bi se o tome pričalo 3,5 sata da je... Pa to je. Da je ova, kako se zove, Ina. Nego što, zato što tako sam ja Milena. Je. Tako je. I zato što si mu ti dozvolila da trebaju budala. Od trudnoće se nije pričalo toliko koliko odnos u mene i šta se... A da se podeći. Ne znam ko je odno, ja sam, ona je mene pitala, ja sam vidio Milica da je kod kofera. Uzoriš, nemam da ga nakažnjavaju. Ja sam to vidio da je ona oko kofera nosila. Ne kažem da li je moguće, da li je moguće.